Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine ima planove vezane za unapređenje infrastrukture, stanja u zdravstvu, ali i u kulturi. Neki od problema se još uvek evidentiraju u smislu rešavanja imovinsko-pravnih odnosa. Ipak sve ovo ne remeti najavljene poslove o kojima za našu medijsku kuću govori Nedeljko Kovačević, direktor Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine. Traje još evidentiranje, gledamo šta nije završeno, šta je pod sudskim sporom, ali paralelno sa tim idemo i u nove projekte. Kažem, bit će u zdravstvu 3 nove angiosale, bit će što se tiče saobraćaja raspisani konkursi u vrednosti negde 200 miliona, plus sredstva koje ćemo predeliti za Žeželjev most, bit će tu za vodoprivredu, raspisana određena sredstva, bit će za lokalni ekonomski razvoj i kulturu. Tako da ćemo bukvalno sve segmente obuhvatiti do kraja ove godine, a kažem u zavisnosti od raspoloživih sredstava za iduću i kako budemo izbudžetirali, a izbudžetirat ćemo po oblastima na osnovu informacija dobijenih od svake opštine i ustanove koju je formirala autonomna pokrajina Vojvodina. U januaru mogu da se očekuju raspisivanje konkursa za sve oblasti u određenim iznosima, pa ćemo videti kakva bude realizacija i kako ćemo to dalje do kraja iduće godine postupati.